Sada ćete da vidite elitu, poslovnu elitu našeg regiona, kako raspravlja. Znate, mlađe su potonule, ali kad se oni skupe, budi se nova nada. Otkud sa četnici? Možda nešto znaju. Krv ti Isusovu varate! Oni hoće da sve Srbe ostave bez lijekova za smirenje. Da svi mi potrkamo. Da pitam četnike i balija. Si ti normalno? To su naši neprijatelji. Pa sad smo napravili državu, šta treba? Oči malo da dišemo. Ali samo da znate, imate punu podršku Hrvatskog nogometnog saveza. E, baš nam je drago zbog Hrvatskog nogometnog saveza. Pa mi glavu doće, ne! Ja sam našao je! Babo, jel vidiš šta si mi napravio? Što mi nisi rekao da se malo pripremim? Ajde, reci šta treba. 2,5 miliona. Nooo! Stop jeboga ti! Ne. Ne dam Audija, nema teorije. Nemojte mi politiku u kafanima. To je tako, no.